Na stadionu Malih sportova Sportskog centra Požarevac u toku je sedmojulski turnir u malom fudbalu Požarevaca 2022. Još danas igra se po grupama, a od sutra počinju četvrtfinalni susreti. Pozvaću vaše gledalce da dođu i vide neki zaista uzbudljivih mečeva. Sam program počinje od 19:30 i to utakmicom između ekipa Vodovod i kanalizacija i Divis nekretnine. Dakle, taj meč je od 19:30. Od 20:30 Stojić protiv fudbalskog kluba Metalac, Kafe Lokal Smoljinac. Od 21:30 i od 22:30 nastupiće ekipe Smederevska Palanka i Sind. Veliki broj izuzetno kvalitetnih ekipa konkuriše za veoma bogat fond nagrada. Prvo mesto će doneti 600.000 dinara, drugo mesto 300.000 i ovo prvo mesto 100.000 dinara. Opet da ponovim, kulminacija je 7. jula, kada ćemo zaista bogat program, mislim i na DJ-a koji će sve vreme između ove utakmice nastupati pre i posle toga, a to smo već krenuli i od početka turnira, ali će za 7. juli naravno za samo finale to biti nešto posebno. Pozivam sve požarevljene ljubitelje fudbala da dođu i da posete ovaj turnir. Ulaz na stadion Malih sportova je besplatan.